I pozdrav svima ljudi. Dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. I u ovoj epizodi, kao što sam i rekao u prošloj, ne sjećam se sad baš najbolje da li sam samo to rekao, ali napravio sam krevet. Znači, kao što možete vidjeti sada, znači, kao što vidite, imamo naš krevetić. I ja sam mislio da ovako da danas kopamo. Jao da, sad sam se tek setio šta sam vam bio još obećao. Obećao sam da ću ovo sve da pretvorim u rudnik, ali nisam stigao to da uradim. Ali dobro, možemo to da uradimo, probat ćemo da uradimo to u ovoj epizodi. Prvo da vidimo, ovo nije ni malo. Ovo nije ni malo dobro. Sad ljudi, ja sam isključio difficult. Ovo je spawner nečega. Zombija. Oh my god. Ovo nije ni malo dobro. Neće da se ništa da uzimam. Ali ne. Ovo mi nije trebalo stvarno. Okej. Da li da sad uključim difficult pa da vidim šta će. Da li će odatle da izlazi tone zombija. Okej. Nisam ništa uključio sam nešto. Bolje da ja izvršim za sad difficult. Uvijek ovako na početku preživljavanja u prvu 5-6 epizoda neću paliti difficult, ali ću poslije da palim. Znači, šta je ono? Ladno je dole spawner. Znači, OMG. Znači, dole je ladno spawner. Čekaj, ja ću da vidim da li ovdje negdje ima ugalj. Nisam stvarno očekivao ništa ni slično, a kamoli nešto poput ovoga što smo vidjeli. Okej, ne znam da li... Da. Mogu bih... Da li je glupo sad ovako na mirno da uzmem ovaj chest? Neću. Biće bolje ako, kako se kaže... Ako napravim mač ili nešto, pa onda odem dole da stavim bat. Čekaj, imam kramp, tu neće biti problem. Bronkom sad smo našli problema. U prošloj epizodi stvarno nam je dosta pomogao. Nismo morali na početku smo imali metal. Tu dole. Svi znate šta je spawner. Nadam se da niko ne misli da sam ja tu nešto napravio što nisam. Nikad ne bi svom preživljavanju napravio spawner. Zašto bi nećete misliti da sam super spawner. Ne vidim. Ne vidim ovaj. Gdje dva seljaka između ja nisu izgledali? Šta da? Odavde mi crafting table. Nisam. Kako čudom seljak dođe. Glav. Koji put postavljamo. Sad držim praznu ruku. Kad nema šta da se i sad ne mogu naći moju kuću. Znači ti je moja kuća. Ti je moja kuća.
kuću sada. Jeste vi to ušte moja kuća? Gdje mi kuća? Da niti ima za s nema krasno. Samo kot. Okej. Vidimo se kad ja nađem moju kuću. I ljudi, evo, našli sam kuću. Bilo je kao selo pored, da kažem. Otišli sam u selo pored. I trebalo bi ovo nešto tako, znači, ovdje ćemo da stavimo ovaj crafting table. Sad, what the hell? Svijem vidim. Ali da svijem vidim. Sada idemo dole, da uzmemo malo kamena. Vi ne vidite sad ja ništa koliko se ja razumijem. Nadam se da ne vidite ništa, ali sad ću vam. Dakle. I sada već vidite. Mislim možda ste vidjeli malo to, ali... Pa, hajmo. Idemo kući sada. Vreme za parkour. Parkour, opa. Dali me zde. Da. I sad imamo tačno za šporet. Tako, i sad zašto mi baš... A da. Znači... Prvo... Da ispečemo ovo, da. Ja, kako sam se sad zezla. Ne, bre. Mislim, trebao sam samo jedan ovaj da... Što sam htio da napravimo onaj kao... Vestački ugor, da ga tako da znam. Sad će se oduži epizoda. Ide brže, da ne može. Samo mi još mrak fali, jedva i po danu jedva nađem svoju kuću. Samo li to mrak? Da li me ti zeza? Znači, bukvalno sad više nisam neko izdržim stvari koji se postavljaju u ruci. Ja ne mogu da verujem da sam našla čitav okrug tamo. Za ovo. Hajde dovoljno. Sad idemo ovdje. Ovo ispeče. Ja mogu da napravim bak. Ja ću sad da napravim. Ja onda idem da krenkam. Prvo da otpavamo. I spavner smo napravili. Sada sad umremo. Malo da očimo se ovo kući. I sad ovdje je spavner zombija. Šta je to bilo? Tako. Ne uzmemo dva ova. To može pitati nešto. Tako, dva kanala. Ovo ja prijavno, zato što ovo kad napravim mač.
Brže. Da, i sad napravimo mač. Spremili smo se za ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode i u sljedećoj epizodi idemo u napad. Ćao!